Prvo što ću raditi, opraću jednu lubenicu. Opranu lubenicu preseći ću na pola. Iseći ću lubenicu ovako na kriške, jer mi treba samo ovaj crveni deo. I sad ću je očistiti. I tako ćemo odraditi celu lubenicu. Isečenu lubenicu usitnit ću u blenderu. I ovako dobijeni sok odmah cedimo kroz cediljku u jednu dublju šerpu. I ovako koštice i pulpu odstranjujemo i nastavljamo dalje sa postupkom. Evo, dobila sam proceđen sok od lubenice i sada će mi trebati sok od 2 limuna. I u proceđen sok dodajem sok od 2 limuna. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da sok proključa. Tokom kuvanja soka počet će da se stvara pena koju trebate skidati. Sok je proključao i kuvamo samo dok ne skinemo penu. Pripremila sam flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i poklopce u proključaloj vodi 15 minuta. I sada ovako vreo sok sipamo u flaše. Flašu odmah zatvaramo i nastavljamo dalje da punimo sok. Ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!